Meni je stvarno izuzetna čast što sam ispred Fudbalskog saveza Srbije delegiran da obilazim, po znacima navoda, manje klubove. Fudbalski klub Cement živi zahvaljujući lokalnoj samoupravi. Mi smo eto prepoznali koliko oni rade za ovaj klub, koliko se trude. Takođe ima jako dobrih ljudi unutar kluba koji se trude uz pomoć prijatelja i sponzora da prežive na neki način, tako da moje nije zadovoljstvo što mogu ispred Fudbalskog saveza Srbije da donesem ovu opremu. To je mali znak pažnje, suština da mislimo na njih, da sam eto došao da se pojavim i u budućnosti ćemo gledati da dođe uvek neko ispred Fudbalskog saveza Srbije da obiđe ovu decu i da im ukažemo na značaju i na tome da je jako bitno da postoje ovakvi klubovi koji ulažu, koji se trude i koji su omogućili deci ovako dobre uslove.